Ja bih ga izazvan ovaj dušan za, za ovaj izazov, ali ja hoću da budem human, evo, da ko gleda ovo, da uplati na udruženje obolelih od ALS Srbije na broj računa 355-140-26-01-015-47, Vojvodinska banka, Beograd. Ali mora neko još da se nominuje. To će da bude Ivan Pešić, Milan Pešić i Andrija Ristić. A neka se odazovu. Ajde ti da polivaš to. Ajde! Udri! Udjebo! Au! Oh.